Pre svega želeo bih da se zahvalim lokalnoj samoupravi, klubu i svim ljudima koji su zahvalni za sve ovo. Ovo je izuzetan lep gest i izuzetno lepa slika za klub i za grad. Zahvaljujem se još jednom i nadam se da ćemo to opravdati i dobrim igrama i dobrim rezultatima.